Ja se izvinjavam, malo ste čekali, ali imali ste rad? Pa ništa, imali smo međusobno, znači, konsultacije oko dešavanja u klubu i što se tiče natpisa koje ste vi pisali u novinama i dešavanja, ja mogu da vam kažem da neće biti nikakvih hitnih sastanaka ili nešto u tom kontekstu, da će redovna sednica upravnog odbora biti u ponedeljak u 18 časova i klub funkcioniše, znači, najnormalnije, znači, od zaposlenih, od generalnog sekretara, sportskog direktora i ljudi u klubu, sve aktivnosti protiču u najnormalnijoj redovnoj proceduri. To je što se tiče nekih dešavanja vezano konkretno za sastanke što je vas interesovalo. Što se tiče bilo čega, vi ako imate konkretno neka pitanja, vi slobodno pitajte. Čuli smo se i sa gospodinom Đajićem i sa gospodinom Čovićem. Oni nisu danas dolazili na stadion, ali će dolaziti najnormalnije, da li će to biti sutra u toku dana, da li će, znači, po potrebama će, znači, svojim i svojim obavezama dolaziti na stadion najnormalnije. Ja sam juče rekao i to što sam juče rekao, to vam kažem i danas. Jedini naš predsednik je Dragan Đajić, on je predsednik kluba i to je glupo uopšte pričati na tu temu. Pa vidite, vi konkretno u novinama se moglo i u medijima svašta čuti i pročitati, međutim, fizički sukob o kome vi pričate, do tog sukoba uopšte nije došlo. Znači, da li je došlo do polemike i rasprave, možda povećanog tona, jeste, ali o nekom fizičkom sukobu ili tako nečemu, znači, apsolutno nije došlo do toga i da se ne ljutite, ali mislim da vi novinari želite da pravite malo više senzacije i da preuveličavate stvari. Znači, pa normalno je kada je negde radna atmosfera, kad se nešto radi i dešava, pa normalno je da nekad ljudi imaju različito mišljenje oko nečega. Ali to ne znači ništa drugo. Znači, do fizičkog obračuna konkretno nije došlo. Znači, bilo je polemike, rasprave oko nekih tema, ali to je normalno. Klub je živi organizam, znači, radi se, tako da je to po meni ništa neobično. Pa, mislim, ne vidim šta bi tu klub trebao da sprovodi ili ne istragu. Mi ćemo među nama, naravno, da razgovaramo, ali ne bi nikakav veliki značaj pridava tome. To, evo, gospodin Zečević je detaljnije, znači, u toku toga. Komunikacija je redovno održava se na nivou generalnih sekretara, blokada je povučena, idemo postupak izmirenja, da kažem, naših obaveza i gledamo da otvorimo i druge blokade. Zašto sam ušao? Zato što je to moj operativni deo posla i ja samo izveštavam upravni odbor. Znači, dnevno imam komunikaciju sa Slobodom na izuzetno korektnom nivou. Zaista ne mogu da prigovorim ništa. Ta dinamika, kao što sam rekao, povlačenje menica, izdavanje novih, pa ide u drugi grad, je malo usporenija za dan, dva od onoga što bi se dešavalo u Beogradu, ali komunikacija sa Slobodom je zaista na zavidnom nivou, bez ikakvih problema. A sa Borcačkom? Borac iz Čačka je tražio neke uslove koji su, da kažem, mnogo teški, ajte, da kažem, i nemogući za ispunjenje, ne radi se, ja sam to dao već izjavu jedan put, ne radi se o dobroj volji i želji, ali vi jednostavno ne možete da čak ni borcu da platite dok ste u blokade, kako bih rekao, razumete, ali svako ima pravo da provodi svoju poslovnu politiku i politiku, da kaže, kluba. Pa vidi, to konkretno, mislim, naravno, pitaćete gospodina Čovića, ali juče je bio, konkretno rasprava je bila na temu, mislim, rasprava koju možemo nazvati uopšte raspravom, vezano za visinu ugovora Nikole Petkovića. Ali ništa bitno, da li je sad... Ja sam izbjegao da kažem, zato što je poslovna tajna... Poslovna tajna, da vam ne govorimo iznos... Red veličine o kome smo govorili bio 500 eura. Znači, da li je 500 eura veći ugovor na mesečno, odnosno plata na mesečno nivou ili manja, ali mislim, ne bih govorio o iznosima, tako da... Ali ništa
ništa bitno što ima neki značaj.